Kad god smo u Kisaču i kad smo još na salašu Hlavača, onda priča nikad dosta. Ovde stanuju vredni i pošteni ljudi, naši prijatelji, Slovaci, majstori svog posla. Gde god da kreneš, imaš adrese na koje kad pokucaš, dobiješ uvek odgovore na prvu. A još mi se skupili na salašu, a ono puno sveta. Bratija u pravom smislu reči. Ne treba ni govoriti da je išlo prvo sitno seckano meze, a onda bilo je tu jela i sa kašikom. Gde ste vidjeli slovačku kuću, a da nije puna puncata, naročito u ovo vreme? E, dosta smo rekli za uvod, pa je sada red da malo odradimo i tematski deo koji smo markirali, a on se tiče proizvodne 2024. godine. Za ovu godinu smo završili sa poljoprivredom, ja mislim da smo sve porali i da već nam u Kisaču je 90% parcela je porano, tako da na miru možemo čekati zimu. Kako ste prošli ove godine? Pa, mi se svake godine žalimo da je loša godina, ali ovo je stvarno bila loša godina. Zbog, možda ljudi kažu, ove stručna lica, da je to zbog klimatskih promjena, pa malo zbog klimatskih promjena, pa malo zbog cena poljoprivrednih proizvoda, tako da dosta loše smo stajali ove godine, ali nekako guramo napred. Kako ste posijali pšenicu? Je li bila setva? Setva je bila, ja mislim da je pšenica u optimalnom roku posijana i sviđa mi se kako je i nikla i bit će dobra pšenica, ja mislim. Jesi manje ili više seja? Pa u principu svake godine otprilike istu količinu pšenice se kao, tako da nisam povećao površine. Kako cenovno ovu godinu karakterišaš poljoprivredni proizvod? Pa, naspram to kakva je bila suša, to su stvarno male cene. Trebalo je barem 30% da bude skuplja i soja i kukuruz i šta ja znam, suncokret. Tako da male su cene, stvarno su male cene. Sve je otišlo gore, naši inputi su otišli gore, a mi sto tapkamo u mestu kao pre 10 godina su cene. Šta spremate za sljedeću 2025. Kako se pripremiti? Pa u principu mi svake godine isto se pripremamo, ko malo čujem koliko ljudi da su smanjili mineralna đubriva, nemaju para za to, tako da ja mislim da neće biti, da će i iduća godina biti teška za poljoprivredu. Kaži mi, uvek se okupljate na kraj godine ovako? Pa ovo je nešto najlepše što se okupljamo, tu su svi moji drugovi koje volim i cenim i svake godine skoro ista ekipa dolazi. I stvarno, mislim da je svima lepo kad dolaze svi. Idemo na Kisačku sarmu, a? Da, Kisačka sarma najbolja na Hlavačnom salašu. Bilo je lepo da bi dugo trajalo. Uživali smo, a što ne reći. I uvek je tako bilo. Domaćini su to pravi. Na kraju i Kisačka sarma se našla na astalu. Pa smo i u to ime nazdravljali. Završili u kasne sate. Doduše na vreme i kameru ugasili, pa pretpostavite kako nam je bilo. Svaka čast domaćini na još jednu zabavu koja je bila i svečarska i radna.